Nema šanse. Twilight, ti znaš da je istina ogroman deo prijateljstva. Kao i ostvarivanje snova drugih ponija. Slušajte, obećala sam Celestiji da će ovog puta biti deo predstave, a ne samo gledalac. I nameravam da održim obećanje. Ali kako? Hoćeš da me pošalješ na časove glume? Ne. Više kao na posebnu radionicu sa drugim glumcima. Da unapredimo vaš nastup od dobrog do besprekornog. Hvala ti puno, Twilight. Od uvek sam znala da je ovo srž pozorišta. Ta posebna veza koja se na sceni stvara poverenjem i iskrenošću. Da, to je upravo ta stvar. Princesa Celestija, upoznajte metodske izvođače Onstage-a i Raspberry Beret. Zadovoljstvo mi je veličanstvo. Zadovoljstvo je moje. Ako ikako mogu da postanem bolji ekvestrijski pozorišni umetnik, učinit ću to. Šta ste imali na umu? Pa, mislio sam da možemo da odlučujemo u hodu. Metodom po imenu improvizacija. Da, i možemo da počnemo čim izađemo iz ove kutije. Koje kutije? Kako napredujete ovde? To sunce više nikad neće izaći. Zato ja imam nešto još bolje. To je savršena zamena. Bila je savršena zamena. Molim te, daj mi jedan razlog za sreću. Isprobajmo vizualizaciju i viskijete. Vuš, vuš. Danas baš pada sneg. Brr, baš mi je hladno. Da ti donesem ćebe? Ukrcavanje! Ponyvilski ekspresni voz napušta stanicu. Tiho. Stvarno? Ja ne vidim ništa. Hajde da budemo žalosne vrbe na vetru. Snažne smo u nevoljama, a ipak podatne dok se klanjamo sudbini. Pa, šta sad osjećate? Ništa. Pod učionice pod kopitima. Da li se to računa? Želim li da znam? Sačekaj! Pinkie Pie!